Momci, tako, evo ovako najlepše. Prvo svakam čas za borbu. Znam za vaše probleme koji postoje, ali to će se rešiti, treba biti strpljiv. Znam da si imao ponudu, znam da je trebalo da ideš, ali svaka čas za sve ovo. Hvala vam za ovu pobedu večeras, Nikola Rečević. Hvala i vama na čestitkama, iskreno, ti problemi to možemo da ostavimo iza sebe. Na nama je da radimo i da treniramo i naravno pobeđujemo pred domaćom publikom, a zašto ne i na strani. Igrali smo danas protiv našeg starog protivnika, to jest nismo imali šta da krijemo mi, niti šta da kriju oni, ali eto, na kraju 8 razlike za nas sasvim uspešno završene utakmice. Imam utisak da su došli, da su bili sigurni, Sinadinović, ne znam, priče i tako dalje, da će nas dobiti. Tako su krenuli, međutim, prevarili su. A dobro, iskreno. Ste to osetili, ste vi to osetili onako u igri? Pa, znate šta, imena su jedno, dok se na terenu prikazuje nešto sasvim drugo.